Pre dva dana, kada smo snimali video nakon prezentacije ovog telefona, rekao sam da ćemo neke konkretnije zaključke izvući kada prenoći. Sačekali smo dva puta prenoći i evo, došao je trenutak da sagledam ovaj telefon iz neke druge perspektive. Ono što mi se nije dopalo jeste prezentacija. I prezentacija je, da kažem, čini mi se smorila puno tek novinara. Jer sam nastup je bio okrenut ka promovisanju mogućnosti nove kamere, kreiranju emotikona. I to je jednostavno nešto što nije naš stil. I umjesto da se bavimo novitetima koje je ovaj telefon definitivno doneo, o svim onim sitnicama koje su popravljene u odnosu na S8, mi smo se bavili nekakvim emotikonima, njihovim kreiranjem. I ceo taj način prezentovanja koji je na snazi i u trendu nekih posljednjih godinu, dve, tri dana, je nešto što se meni ne dopada. No, prezentacija ne može da utiče na moj konačni sud o ovom telefonu. Pre nekoliko mjeseci, kada je Apple održao prezentaciju i pričao o emoji, odnosno o emotikonima, 80% ljudi se smijalo. Govoreći, čekaj bre, oni su istakli emotikone iznad telefona, kome treba ta priča? E, sada se to ponovilo i u ovom slučaju. Samsung S9 vredi mnogo više od emotikona. I mislim da je ovo jedan sjajan telefon. Nisam želeo da iznosim prerane zaključke, jer je pred nama tek predstojalo da vidimo šta je promovisala Nokia, šta će predstaviti Sony. Ali nakon svega ovoga viđenog juče, prekjuče, mogu opet da kažem da Samsung ponovo ima najbolji telefon na svetu. Koliko god se nekome to ne dopadalo, a što da kažemo o svim unapređenjima koje je donio ovaj telefon. Najjači procesori današnjice. Bilo da u pitanju Snapdragon 845 ili još brži novi Exynos koji će doći kod nas. 6 GB RAM-a u modelu Plus. Stereo zvučnici, zamerali ste lošim zvuku, evo imamo i stereo zvučnike. Fingerprint senzor, stajao nepravilno, sad je tamo gdje treba da bude. Kamera, verovatno duplo bolja od prošlogodišnje. Mislim da ljudi očekuju čuda koja ne mogu se desiti. I ja sam razmišljao ova dva dana šta bi ja to voleo, kakav bi ja to telefon voleo da vidim i da ga nazovem najboljim telefonom danas. I nemam ideju. I verujte da ni industrija nema ideju. Šta očekujemo? Telefon poleti da nam dođe sa stola u ruke. Nemoj očekivati nemoguće. Ovo je telefon koji je baziran na jako dobrim osnovama. Neko ne voli ovaj zakrivljen ekran. A meni je to stvar koja razlikuje ovaj telefon od bilo kog drugog na tržištu. Samsung je opet napravio korak koji je trebao da napravi. I sada trezveno, onako kada trezveno razmišljam, ja zaista ne znam šta su to još mogli da unaprede, kakvo je to čudo koje treba se desiti. Stoga, bez ikakve dileme, tvrdim da je ovo najbolji telefon Mobile Kongresa 2018 i trenutno najbolji telefon na svetu. Ono što molim Samsung jeste da nam ne ponavlja na prezentacijama priče o emotikonima, jer to nije poenta novih tehnologija.